Za 6 meseci do boljeg života naziv je plana za oporavak Srbije koji je Stranka slobode i pravde danas predstavila javnosti. Predsednik te stranke, Dragan Đilas, kaže da Srbija može da napreduje za 6 meseci s provođenjem ovog plana. Tako je najavio da bi plate lekara bile povećane na 1000 evra, medicinskih sestara na 600, 700 evra bi dobijali nastavnici i vaspitači, dok bi za penzionere bez ikakvih primanja bilo izdvojeno 100 evra mesečno. Ove mere nisu samo povećanje plata. Ove mere su vraćanje dostojanstva ljudi. Ove mere nemaju efekat samo na ljude koji rade u zdravstvu i obrazovanju. Jer ti ljudi sa ovim povećanjem, koje je 40% i više, će otići u prodavnicu. I tamo će u toj prodavnici moći nešto da kupi. Onda će onaj ko radi u prodavnici dobiti veću platu. A onda onaj koji proizvodi imaće da proda. I vi jedan ceo lanac pokrećete. Osim povećanja plata, Đilas je rekao da bi u okviru njegovog plana đaci dobijali besplatne udžbenike, dok bi za kulturu bilo izdvojeno duplo više sredstava nego što je to danas slučaj. Kada je u pitanju privreda, njen rast bi obezbedio osnivanjem Nacionalnog poljoprivrednog holdinga, smanjenjem poreza na zarade, kao i vraćanjem nacionalnih resursa u državno vlasništvo. Suština je pokretanje privrede u Srbiji, koja ne može se pokrene subvencijama za strance, kao što čitamo pre neki dan, 73.000 evra za radno mesto u Rauhu kod Celjevi za ljude koji prave sokove, ili subvencije od po 20-30.000 evra za neke manuelne poslove, neki kablovi. Nema tu napretka, niko nije napravio razvoj zemlje na platama od 250-300 evra. Odakle pare, upitao je Đilas novinare. Odatle, odgovara odmah na svoje pitanje, što u trenutnom budžetu Srbije za 2020. godinu ima 2 milijarde evra koje se rasipaju na stadione, bespotrebne pruge i nepravedne subvencije. Na pitanje novinara kada će primeniti ovu strategiju s obzirom da bojkotuje izbore, odgovorio je kada padne. Dragan Todorović, Slobodna televizija.